Srdečan pozdrav, dragi moji saputnici kosmosa. Zdravo mi bili. Pričat ćemo danas zašto patimo, zašto osjećamo taj bol i zašto tugujemo. Znači, bez obzira šta se desilo u životu i kako to izgleda nama u momentu neprihvatljivo, to je jedna situacija, to je jedno dešavanje. I ta situacija i to dešavanje nama ništa drugo ne govori, nego jednostavno prihvati ili me promeni. Znamo kad nam situacija kaže prihvati me, odnosno trebali bi da je prihvatimo baš zbog toga zato što poznajemo tih sedam zakona univerzuma i znamo da protiv nečega, protiv čega se borimo, privlačit ćemo još više toga. Znači, trebali bi da je prihvatimo. Nije to uvek jednostavno, nije to uvek lako, ali jednostavno. Znači, jednostavno ne znači lako. To naše osjećanje, nama ili ta naša emocija ili taj naš bol ili ta patnja nama drugo ništa ne kaže nego jednostavno kao kad otvorite koverat i pročitate poruku koja ona vama kaže vidi to sam ja nauči nešto iz toga prihvati me ili me promeni. znači pošto znamo da se slika ne menja u ogledalu nego se menja na sebi pošto znamo da se film ne menja na sceni, nego se menja kod režisera iza kamera, znači moramo da to menjamo mentalno. Znači, sve što nam se desilo u životu, ništa nije slučajno. Slučajnost je samo jedna reč, jedan izgovor za nepoznavanje ovih sedam zakona. Među njima naravno i da jeste zakon rezonance, zakon privra... privlačenja. Znači, među njima je naravno i analogija da se sve preslikava. Znači, uzrok svih dešavanja smo mi sami. Svesno ili nesvesno smo taj osjećaj i tu situaciju privukli u svoj život. Naravno da nama trebaju ovde iskustva, da nama trebaju ta osjećanje, da nama trebaju te emocije, da bi nešto i naučili iz toga. Znači, ako shvatimo da je dobro i loše jedno, ako je plus 30 i minus 30 temperatura samo što je minus 30 skala dole, a plus 30 je gore, znači jedno je hladno, a jedno je toplo, možemo da pričamo o tome gde je ta tačka gde prestaje hladno, a počinje toplo. Svako će kaže nula, pa nije tačno. Znači, gde tačno prestaje hladno i počinje toplo? Jer minus 1 je opet hladno, minus 2 ili plus 2 i opet hladno, plus 3 i opet hladno. Znači, gde je ta tačka gde počinje toplo, a prestaje hladno? Gde je to dešavanje u prirodi gde, gde se gubi dan, nastaje noć ili gde počinje dan, a prestaje noć? Znači, to ide u tako jednom toku da je to neprimetno. Tako isto i naše osjećanje naše emocije. Šta nam kaže ta emocija? Prihvati me i promeni me. Šta se dešava? kad ja u toj situaciji, u to dešavanje, ona me je ostavila, patim za njom, uh, izgubio sam posao, nije onako kako hoću, desilo mi se neki maler, pukla mi guma, kao što smo rekli u zadnjem videu, pukla je cevka, pokvario mi se auto, hoću da vratim nju nazad ili hoću da vratim njega nazad, ako ste žensko. Znači, to je opet neprihvatanje te situacije. Šta to znači? To znači da svesno nisam u bezuslovnoj ljubavi, da ja nešto trebujem. A kad nešto trebujem, stvaram manjak. Znači, kad nešto tražim, to mi fali. I sve to što mi fali, dobit ću još više toga što mi fali. Ako ja prihvatim tu situaciju i kažem, u redu je, kao što kaže ona izreka, u svakom zlu za neko dobro, desilo se, u redu desilo se, prihvatam tu situaciju, ali mogu da je promenim, mogu da je promenim mentalno neću da dozvolim da kroz tu tugu, patnju i bol stvaram adrenalinu u sebi, stvaram sve hormone koje me truju, a jednostavno kad se nalazim u toj frekvenciji sa tom vibracijom, ja sam u ulozi u ulozi žrtve. I sve dok sam žrtva, ja nisam stvaraoc ili kreator uželjeno. Znači, nisam stvaraoc i kreator uželjeno. Kao temperatura što kaže minus -30 ja mogu da okrenem za 180 stepeni u željenom pravcu. Znači, što je, što je, što je normalno. Prihvatit ću tu situaciju, neću da patim za nečim, jer bit ću jednostavno zahvalan za neko lepo i divno vreme što se desilo i što je bilo do tada. Uzrok svih dešavanja sam samo ja. Šta to znači? Sve moje misli, sve moje strahovi, znači moje osjećanja, moje emocije i ono što sam činio je dovelo do te situacije i zato ću da je prihvatim zato neću da se branim od prihvatanja te situacije jer znate sami želeći da vam se neko vrati kad nešto jurite, ono beži od vas što je normalno znači prihvatiću, to je lepo jer znam da sam u tom momentu ako se to desilo, ne prihvatam ja sam u tugi patnji bol nisam u sreći, radosti i ljubavi znači samim time sam promenio frekvenciju i nalazim se na drugo mesto nalazim se za 180 stepeni u nisko ili neželjeno, ali ja mogu željeno. Znači, ko voli sebe, on prihvati tu situaciju takva kakva jeste i zna da je kreator u malom i da može, ili stvaraoc, da može da stvori i da okrene u željeno. Sve se može, kao što smo rekli, kad se voli hoće, nemoguće ne postoji, nemoguće samo u glavi. Toliko od mene za danas, bez nerviranja, bez patnje, bez bola, Pitajte samo bol, šta želiš da mi kažeš, pitajte samo patnju, šta želiš da mi kažeš, pitajte tu situaciju, šta trebam da naučim iz tebe i okrenite je u željeno. Bez patnje, bez bola, bez tuge, zato krenimo ljubav, sreća, radost. Zdravo mi bili, do sledećeg puta, Bojan sa kanala Lotus.